Dragana Mirković sa ponosom ističe da je suprug Toni Bjelić njena srodna duša, da je pravi čovjek za nju, znala još pri prvom susretu koji se dogodio kada je njoj bilo 30 godina. Pravu iskrenu ljubav koja im se dogodila 2 godine kasnije krunisali su brakom, a sreću im je potpuno rođenje dece sina Marka i ćerke Manuele. Jedan od najvećih životnih izazova dogodio im se 2017. godine kada je suprug folk zvezde imao operaciju na mozgu. Dragana se tada povukla iz javnosti kako bi sve vreme bila uz njega. To je najteži period u mom životu, uklanjanje aneurizme iz mozga, izuzetno je komplikovan zahvat i nikada nisam osjetila takav stres. Ne želim ni da se sećam, ne postoji ništa gore od pomisli da izgubite nekoga koga najviše volite. Ali tada sam nastojala da sačuvam optimistički duh, sećam se da sam ugovorila. Šaci, bit će sve u redu i zaista sam tako osjećala. Valjda sam ubedila sebe, prisjetila se Dragana, ovog bolnog životnog perioda. Toni je nedavno izgubio oca za koga je bio jako vezan, a Dragana i deca mu pružaju bezrezervnu podršku kako bi mu makar malo ublažili bol. To se dogodilo iznenada, iako je bio bolestan, čovjek nikada nije spreman na takve stvari. Trudila sam se da mu budem stena, ali nikada nisam vidjela Tonija tako tužnog, nikada tako slomljenog. Ta slika zauvijek će mi ostati urezana u sećanju. Nisam stigla ni da ožalim čoveka koliko sam brinula za mog Tonija, iskreno. Prvi put smo zajedno iskusili takav udarac, onda sam pokušala da ga povučem da se malo kreće. Bili smo na odmoru u Monte Carlo, samo da pobegne iz Austrije i skrene misli. Konačno smo deca i ja uspeli malo da ga podignemo, iako ta bol svakako traje i danas, rekla je Dragana.